Pa to je moja dugogodišnja želja, nije mi prvi izlet u Evropi, znači ova godina je stvarno bila izuzetna za mene, odlična sezona, ni sam nisam očekivao da će sve ići ovim tokom. Što se tiče sportskog dela, uspio sam i da promenim na kraju sezone automobil. Što se tiče privatnog života, postao sam otac po drugi put, sigurno 2013. se neće zaboraviti nikako do kraja života. U suštini najbitnije je da smo ostavili jednu jako lepu sliku gostom primljivu, gde su nas svi, da kažem, bukvalno zavoleli. Sklopili smo jako puno prijateljstava, znači u kontaktu sam sa svim svojim direktnim konkurentima. Jedna lepa slika je otišla u Evropu i Srbije što se tiče autosporta. Veliki korak smo napravili nabavkom novog automobila, iza nas je BMW S2000, BMW Motorsport. Engleska je pripremio ovaj auto, automobil od Andy Priola. Jedan vrhunski automobil, kao što sami možete da vidite. Upravo radimo na projektu ETCC šampionata u narednoj sezoni. Nadam se da ću s pomoć kompanija svojih dugogodišnjih sponzora uspeti da u celosti odradim tu sezonu. Ja mislim da bi to bila prava stvar, jer tako bi Srbija mogla po nekom mom mišljenju da uzme šampionat nacije, pošto ima i taj bodovni sistem gde dva takmičara skupljaju bodove. Sigurno Duca i ja bi bili tu u samom vrhu i sigurno bi našoj zemlji mogli da donesemo šampionsku titulu.